Dobar dan, dragi gledalci. Kako ste, šta radite? Dobrodošli u još jedan novi klip na mom kanalu. Nije me bilo dugo, kao što sam bio najavio da sam išao na more i onda nisam mogao da snimam tamo klipovi, ali eto, izašao je jutros vlog. Letovanje u Crnoj Gori. Oko sat i po vremena traje, nema veze, znači snimali smo svakog dana nešto i onda to izbačeno dobro. Šta je današnja tema razgovora, to jest video zapisa što sad snimam? Evo ja sad vozim pa se snimam malo, ali nema veze. Danas ćemo malo pričati o BMW-u. Naravno znate svi koji je BMW, 520 dizel, E60, 2006. godište. Pričat ćemo malo o tome kako pojedini misle da su svi delovi za BMW skupi i da je to veoma skupo za održavanje, ali to uopšte nije tačno. Evo, na primjer, danas ćemo pričati o klinastom kaišu, kaiš što pokreće kako se zove, za klimu kompresor, znači što ide od remenice, od radilicu što pokreće tu kompresor klime i on košta nekih 600 dinara. Sad ću ja negdje da stanem pa ću da vam ja to pokažem, jer je to, skoro mi se otkinuo taj kaiš i to mora da se zameni. Ja sam to mislio da je skupo, da je nekih 2-2,5 hiljada i kao što su neki isto pričali, to uopšte nije tačno. On košta tačnije 570 dinara, ja mislim, ja ću vam pokažem račun pa će da vidite. Ništa, idem sada stavljam na neki parking i da vam pokažem to, da vidite da održavanje za ovaj BMW uopšte nije skupo, jer neki tu hoće da traže da im snimam nešto u BMW-u, neki dugmići, ono nema veze, eto danas snimamo to. Za klinasti kaiš što pokreće kompresor klime. Ništa, idemo da stanemo negdje pa ćemo da pogledamo to sve zajedno. I evo, stigli smo do parkinga kod hotela Moravice. Tu mi je znači pogodno da snimam. Nema gužva, nema ništa. I evo, znači da vidite taj deo koji uopšte nije skup, koji košta nekih 5 eura, taj klinasti kaiš. Evo ga ovdje. Što pokreće kompresor klime što sam rekao. I gledajte sad to. Znači tu ima oznaka 4PK, ima tamo što ću vam pokažem. I evo, klinasti kaiš kome 557 dinara košta tačnije. Znači tu uopšte nije skupo. Evo, to vam je to. To je taj klinasti kaiš koji pokreće kompresor klime. A sad ću vam pokažem stari, znači što se razleteo u param parčad. Samo mene da vratim ovaj ovdje u kutijicu. Opa. Idemo, znači da vam pokažem tamo oko motor gdje to stoji. I eto, znači pošto neki pitaju tu sve što kažem u vezi BMW-a, to da znate, to uopšte nije skupo za održavanje ništa. Kao što pojedini pričaju skup, BMW je to skupo vozilo za održavanje. Uopšte vozilo nije skupo za održavanje, vozilo je sasvim u normalnom ranku, čak i ako je znači nemačko vozilo marka klasa BMW jeftinije nego ova francuska vozila italijanska, što to ja uopšte nikad ne bi kupio. Naravno, što se kaže, u Nemačku se ide po auto, u Italiju po cipele, u Francusku po kravatu, pa to jeste. Mada i francuska vozila ništa nisu po meni udobnije od Nemačke, tako da bez veze ljudi pričaju. Ništa, idemo da vam pokažem sad stari kaiš i da otvorimo halu da vam pokažem gdje ovo stoji i tako. Odosmo. Idemo, otvaramo djepek gdje se nalazi stari kaiš, da vam ja to pokažem. Pogledajte vidite koliko se to, znači to se pokidava u param parče, gledajte vidite. To je taj stari PK kaiš i tu ima 1, 2, 3, 4 ova reda treba da ima, ali ne vide se svuda zato što se to otkinulo, evo ga ovdje, ovako, gledajte. To je stari taj kaiš. Zatvaramo gepek. Sad ćemo halu, a pre toga da vam ja kažem kako sam ja tu ustanovio da se to otkinulo.
Znači ja to uopšte nisam primetio za to, jedino za to, evo, to nema da upali tu nijednu grešku. Ali ja sam ustanovio tako što smo ovaj drugi jednom krenuli za selo. Kod mene, ne bi to nešto da radimo, nije bitno. Sad je bilo oko 30 stepeni, idemo polako prašina, ja zatvorio prozor i sad onda rekao, ajde upalimo klimu, ovo se prohladimo, proladimo što se kaže. Ja upali to, ma neće klima da radi. Pa ništa, rekao, ajde radeva do skoro, možda gasne i to, dobro, nije to bitno. Lere bre, od ovaj se ne može se zvi. I onda jedan put ja otvorim haubu i kad pogledam onaj šus pojeg dole, kajš, ovaj što sam pokazao, on se razleteo. Rekao, tu majku moj, ete što ne radi klima. Sad je tu dobro, moga da iskrivi remenicu, remenica je dobra, tako da ništa tu strašno nije bilo. Sad ću vam pokažem i gdje to stoji, odakle, dokle, i to se lagano namešta, ću vidim kad majstor te namešta, drugar jedan što radi mehaniku, da vidim ja to da snimam, da vam pokažem kako se to namešta. Ništa, idemo otvorimo haubu da vidite gdje stoji kajš. Znači to ovako, kad se otvori hauba, samo imam panel na glavu, sad ću vam pokažem to gdje stoji. Sad ne znam da se vidi, evo je remenica, odatle, gdje je radovica, ide dovde. Ja ne mogu se tu zavučem ruku, mogu. Znači odavde ide dovde. Znači date, taj kajš ide tu, odatle dotle, nek bude vruće sad. Evo ga, znači zakači se tu, tu gdje mi je tu na remenicu i ide ovamo. Mada to je lagano, to se lagano menjam, kaže samo treba se ne vuče. I eto, taj deo on košta, vidjeli ste, 557 dinara. Znači to uopšte nije skup deo, što neki misle da je skup, ali uopšte nije skup, vidjeli ste. I tako ljudi, to sam teo u ovom klipu da snimim i da vam kažem da održavanje BMW-a nije skupo, bez obzira što je klasa vozila veća. Samo trenutak da si vratim u kutijicu ovamo. I eto, znači vraćamo se ponovnom snimanju klipova. Prvi će bude ovaj za klinasti kajš što pokreće kompresor klime. Nije dugačak klip, nema veze. Ali eto, to sam teo da snimim i da podelim sa vama. Dobro ljudi, završavamo klip ovdje. Gledamo se u narednom nekom izdanju koje bude. Možda to sutra preko sad snimamo to. Naravno, ako majstor hoće da ga snimam kako menjam. Ako neće, jebi ga, mislim da će mu neće smetati da ga snimam i tako. I da ne zaboravim da kažem, idite like, share and subscribe my channel, to jest pretplatite se moj kanal. Za još ovakvih klipova i tako. Ja vas napuštam i da napravim neki krug sa vozilo i tako. Naravno, pišite u komentari, rekao sam šta ko hoće da snimam. Jedan je rekao da snimam za ovi dugmići što imam po vozilo, snimit ću samo posebno to klip. Znači ispunjavam te želje ko hoće šta da pišem, da pričam za ovo vozilo. Može za traktor, može za zastavu, za motor, za kadeta, za golfa, nebitno, kamion ne mogu jer nemam. Ali možda ću idem neki dan, neki mjesec kad stignem u staro vozilo FAP da se vozim i da snimam nešto pa će vidim. Ništa ljudi, gledamo se do tad i pozdravljam vas. I tako. Doviđenja, prijatan dan i tako. Ćao.